Prelepo, Luna Đugani, pevačica i pobednica zadruge 2, pre nekoliko meseci objavila je da u drugom stanju nedavno je saznala da čeka devojčicu. Ona je veoma aktivna na svom Instagram nalogu, gde redovno pokazuje svojim pratiocima šta radi, a sad im je pokazali šta jede. Kako se može vidjeti, u pitanju su morski plodovi, a nema sumnje da je pevačica bila i tekako sita. Đuganijeva je dodala da tokom trudnoći ima promjene raspoloženja. U nastavku pogledajte šta ona to lepo ručka.